Ćao, društvo. Iza nas je jedan veoma, veoma težak vikend, s obzirom da ni nos nismo mogli da promolimo iz kuće. Ja sam svoje vreme provela tako što sam mnogo istraživala za priče iz biblioteke, čitala sam i neke druge knjige, zatim vežbala sam flautu, malo sam raspremala kuću jer da se ne lažemo ko to voli da radi, vežbala sam i jogu i tai chi jer je sada jako važno da mislimo i na naše fizičko zdravlje. A jedan deo vremena sam iskoristila i za jedan od svojih hobija, s obzirom da je stiglo proleće i da je vreme za cveće. Ja sam odlučila da napravim ovo cveće koje može služiti za nešto u kući, a može služiti i za rever koji se takođe nalazi u kući. Dakle, jedan od mojih hobija je heklanje. I verovali ili ne, ja sam ovo cveće naučila da pravim tako što sam gledala klipove na YouTube-u. I to i vama savetujem, jer jako je zabavno, šareno je, korisno je, a i smiruje živce, što verujem da je svima nama sada potrebno. Svi moji drugari znaju da ja mnogo volim kad je lepo vreme, šetam sa svojom kucom Kiki i nas dve tada šetamo koliko god možemo. Sada to ne možemo da radimo, ali dobro i to će se promeniti. Osim toga, mnogo volim i da vozim bicikl, naročito leti, tada se odvozam do Ade i tamo uživam, mada otkako su mi ukrali bicikl, to svakako nije moguće. Ali nisam to htela da vam kažem, nije to ni važno. Htela sam da vam kažem da biciklizam nije puka rekreacija. To je ozbiljna sportska disciplina i postoji mnogo međunarodnih takmičenja. Najpoznatija trka takve vrste je Tour de France. I baš kao što ime kaže, to je trka koja se odvija kroz veći deo Francuske i traje više od 20 dana. I vi se sada sigurno pitate kakve veze imaju moji cvetići, hobi, biciklizam, Tour de France i muzika. Klasična muzika je mnogo zanimljivija nego što neki ljudi misle. Toliko je primjera u istoriji muzike kada su neka čuvena dela poslužila kao inspiracija za stvaranje popularne muzike, a o čemu smo mi već prethodnih dana razgovarali. Stoga danas još jedan od primjera kako se klasična muzika može primeniti. Grupa muzičara u Nemačkoj je 1970. godine oformila elektropop bend koji se zove Kraftwerk. Jedan od članova tog benda je pasionirani ljubitelj biciklizma, a drugi član je po obrazovanju flautista. Svi zajedno, ceo bend, njih četvoro, udružili su svoje kreativne veštine, stvarali su muziku i napravili su jednu od jako poznatih pesama pod imenom Tour de France. I dobro, dakle, povezali smo biciklizam, hobi, muziku, a gde je tu klasična muzika? Kao glavni motiv u ovoj pesmi Tour de France korišćena je tema iz sonate za flautu i klavir Paula Hindemitha, čuvenog nemačkog kompozitora. Njegova biografija je jako interesantna, a ja vam čitam samo delić. Pored toga što je bio kompozitor, Hindemith je svirao violinu i violu, bavio se i dirigovanjem i pedagogijom. Hindemith je čak imao i svoj kvartet Amar Hindemith, u kojem je nastupao kao violista. Ovaj kvartet je izvodio savremenu klasičnu muziku, avangardna dela koja nisu uvek bila dobro prihvaćena u javnosti. A Hindemith i njegov kvartet su nastupili i u Beogradu 1924. godine. Sve naše novine su pisale o tome. Pisale su o Hindemitu i njegovom kvartetu kao o velikim virtuozima. Gledali su ih kao najveću muzičku senzaciju te godine. A o samom Hindemitu su rekli da je jedna od najreprezentativnijih ličnosti tog vremena. Međutim, Hindemit nije imao baš toliko lak život. U toku Drugog svetskog rata morao je da napusti rodnu Nemačku zbog neslaganja sa nacističkim režimom i pobegne najpre u Tursku, a potom u Švajcarsku i u Sjedinjene Američke Države. U Švajcarskoj i u Americi predavao je na odličnim univerzitetima, a u Turskoj je na poziv Kemala Ataturka reformisao muzički edukativni sistem po uzoru na one u zapadnoevropskim zemljama. Dakle, Hindemith je bio veliki kompozitor, očigledno i vrhunski pedagog.
Članovi grupe Kraftwerk su postupkom stvaranja pesme, odnosno korišćenjem njegove muzike za svoju pesmu, odali čast ovom kompozitoru, svom sunarodniku, veličajući njegova dela i predstavljajući ih publici koja do tada možda i nije bila upućena u stvaralaštvo Paula Hindemitha. Ujedno su na taj način i podsticali ljude da istražuju opus ovog kompozitora, ali da i sami otkrivaju dela iz oblasti klasične muzike koja možda nisu bila naročito poznata. A ko zna gde će nas naši hobiji odvesti i kako ćemo naše hobije iskoristiti i spojiti. Društvo muzička preporuka je Hindemitova sonata za flautu i klavir i pesma benda Kraftwerk Tour de France. Ja sam sigurna da ćete vi čim čujete temu u prvom stavu sonate i kada budete čuli pesmu Tour de France, odmah shvatiti sve o čemu sam ja vama pričala. Budite dobro, ostanite kod kuće, vidimo se sutra. Ćaos!